12. aprila svake godine iz Rusije dolazi grupa ljudi koji su bili ovde za vreme odbrambeno-otadžbinskog rata ili oni koji su izgubili svoje sinove. Mi smo ovih dana stupili u kontakt sa njima i evo sačekali da obiđu Višegrad i Miliće, tačnije njihova groblja, a onda ovde u Bijeljini će provesti još jedan dan. O utiscima i razlozima zašto su oni ovde razgovarali smo baš sa njima, a kroz sve ovo proveo nas je predsednik Srpsko-ruskog udruženja iz Bijeljine. Udruženje Srpsko-ruskog prijateljstva u Bijeljini osnovano ili počelo sa radom kako god 2008. godine. Evo 2018. čini mi se prvi jubilej 10 godina postojanja. Zbog čega je to udruženje osnovano i kakve su aktivnosti od tada do današnjeg dana urađene s obzirom da sa Rusijom imamo veoma bliske, lepe i tesne veze? Da, 10 godina nije malo rada sa Ruskom federacijom, odnosno ljudima u Ruskoj federaciji iz Rusije. Oni su, naime, izrazili želju posle odbrane otadžbinskog rata da se vežu s nama kroz veterane. Ne imajući drugih mogućnosti, mi smo osnovali udruženje i sarađujemo s njima. Dakle, jedan od ciljeva je saradnja sa veteranima prošlog odbrane otadžbinskog rata i nastavljamo da širimo njihove tradicionalne, istorijske i kulturne običaje na našim terenima, a takođe i mi, znači naša udruženja koja postoje ovde, koja se bave istorijom, tradicijom i kulturom, idu u Rusiju. Zanimljivi su projekti, evo nedavno su bili gostima i promocija filma je bila dokumentarna koju smo snimili prošle godine u saradnji sa njihovim udruženjem iz grada Azova na Donu, to je jedan gradić kao i Bijeljina, 100.000 stanovnika, ušće rijeke Don u Azovsko more. Petoro djece do 15 godina je bilo u posjeti kod nas ovde u gradu i bili smješteni u našim porodicama, a isto tako je bila uzvratna posjeta i bili smo 7 dana u gradu Azovu. I taj dugometražni film je trebalo da bude 20-25 minuta, a on je bio 45 minuta na promociji negdje u januar kad je to desilo se. I film je pod nazivom Kod družbe. Kad se taj naziv prevede, to je druženje, odnosno nit druženja, kod druženja. I do kraja je to bila i svjetlost i ljubav i sam Gospod Bog nas je spojio s njima. Ove godine, 12. odnosno juče, smo imali obilježavanje dana ruskih dobrovoljaca u gradu Višegradu. Tamo smo uz njihovu pomoć i pomoć vlade Republike Srpske, znači i vlada Ruske federacije i udruženja iz Rusije i naša vlada i naša udruženja, uspjeli smo da izgradimo spomen obilježje poginulim ruskim dobrovoljcima iz proteklog odbrambeno-otadžbinskog rata. Njihov dolazak ovde svake godine je obilježen i značajan, dakle svi medije, evo i vi sad imate priliku da proširite informaciju, da su tu dolaze članovi porodica poginulih ruskih dobrovoljaca. Mi se pobrinemo da budemo dobri domaćini, da im ukažemo poštovanje, pomognemo administrativnu prohodnost da ostvarimo preko granica kroz sve administrativne službe i oni su zadovoljni sa našom pomoći. Isto tako i mi idemo kod njih na dane obilježavanja njihovih značajnih datuma. I čisto smo potpisali različite sporazume sa formalnog tipa, ali iz te formalnosti sad dolazimo do različitih novih zahtjeva i projekata, ali vidjet ćemo u budućnosti. Protekla dva dana boravili ste u Višegradu i Milićima. To su, kažete, mesta koje oni obilaze kad god dođu. Pa sticajem okolnosti u Višegradu su bile bitke i gdje su oni ranjeni, tako stradali su i tu smo i na neki način u saradnji s njima i više su oni odlučivali o tome da bude spomenik baš u Višegradu. A njihova groblja su i u Donjim Milićima i u Milićima.
U Milićima je interesantna priča, to ćete kasnije sa majkom poginulog ruskog dobrovoljca Ninom Jazinom. Njen sin Oleg je poginuo u Milićima. I on je jedan od ruskih dobrovoljaca koji je sahranjen u Milićima. I jedini. Sticajem okolnosti, ona 16 godina nije znala gdje se sin nalazi posle završetka rata. I došla je na obilježavanje dana ruskih dobrovoljaca i u tom povodu je i pitala šta se može po tom pitanju, znači da riješimo taj problem. I u povratku iz Višegrada skrenuli smo u Miliće da na osveženje, vi znate tamo da postoje određeni objekti. I jedan prijatelj koji je tu, zadesio se, koga poznaje, pita gdje ste bili. Tako interesovao se čovjek i mi smo saopštili da smo bili u Višegradu, obilježavanje dana ruskih dobrovoljaca. Pa kaže, i kod nas jedan sahranjen ruski dobrovoljac. A mi nismo znali za to. Kad smo otišli tamo, ime i prezime ne odgovara autentičnosti. Dakle, vjerojatno su dolazili pod drugim imenima. I tako je i napisano na spomeniku, ali je bila i fotografija. Fotografija je ta bila presudna. Krenuli smo dalje u analize, DNK analiza, i došlo se do tih rezultata da je 99,99% to njen sin. Nakon 16 godina možete zamisliti majku koja je ostala bez sina i kako se to osjećanje. Pitaću vas za njihovo mišljenje, pitaću kasnije i njih. Ne mogu da im pitam za neke utiske, njihovi utisci u Republici Srpskoj nisu impresivni zato što dolaze da obiđu grobove svojih najdraži. Šta kažu slobodani ljudi koji su u nekoj zemlji ostavili ili dali nekoj zemlji ono što je bilo najdraže? Kakav ljudi, kakav odnos imaju prema nama? Oni su znali možda da njihovi sinovi ili njihova braća odlaze u Republiku Srpsku. Nadali su se da će se jednog dana vratiti živi, ali to se nije desilo. Kakav uopšte odnos imaju prema tome? Svi članovi porodica poginulih koji dolaze ovdje u Republiku Srpsku osete da je naš narod gostoprimljiv, da u pitanju nije ni materijalno bogatstvo, znači nešto što je nesvojstveno za dva naroda. I oni to vrlo dobro osete. I prosto nevjerovatno je da ljudi sa takvim tragedijama i takvim bolom mogu da imaju i radost i osmijeh i ljubav u srcu prema nama. A oni to imaju, zaista imaju. I na kraju vide da to nije bilo uzalud. Znači, definitivno, to su i suze radosnice i suze kakve hoćete, ali one imaju svoj simbol, ja mislim da je to simbol pobjede. I oni to vrlo dobro znaju, ta duhovnost koja nama možda nedostaje, kod njih je jača i ta neka nova dimenzija, i oni kroz to savladavaju tu žalost i neiskazanu ljubav prema svojoj deci, jer oni su otišli sa 18, 19, 20 godina i dali su život eto za Republiku Srpsku. Nažalost, to je istina. Mi nastojimo da to što su oni uradili, taj herojski podvig, da mi zaista to na neki način gostoprimljivošću i sa svom pomoću koju nudimo odavde uzvratimo, pa sad to nije mnogo u odnosu na ono što su oni dali. Nina, dobro nam došli u Bijeljinu i dobro nam došli u Republiku Srpsku. Vi nemate nimalo lep razlog zbog koga posećujete našu zemlju, ali tu ste i ja želim da svi čuju vašu životnu priču, vaš razlog prvi put dolaska ovdje i kako je to u stvari sve bilo. Pričina vašeg pribitja? Moj sin, Oleg Ktitorenko Stanislavović, imao 24 godine. Но когда ему было 23 года, он пришел защищать
Србију, српски народ, на рад пришел защищать, и как свою родину принял, и здесь во время рата был, во время войны. И погиб 24 июля 1995 года. Dakle, ona je došla u povodu pogibije sina Olega i koji je došao ovdje kao ruski dobrojas da pomogne i brani srpski narod i on je poginuo 24. jula 1995. godine. Čuli smo da 16 godina niste znali gdje vam je sin sahranjen. Da, ja ne znala gdje je sahranjen, pohranjen moj sin. Я по-русски буду. Где похоронен мой сын, 16 и более, немножко 16,5 лет. И когда сюда мы приехали, и мне помогли потом через интернет. Есть там такой милитари.ру программа. И нашли там в конце концов, вот где он погиб в списке, но под другие фамилии. Славин Олег. Ona je saznala da preko interneta, naravno, i objavljen je spisak poginulih ruskih dobrovoljaca. To je sajt, vojni sajt, i kada je došla do te informacije, saznala je da dosta poginulih i sahranjenih ima u Donjim Miljevićima. I to je bila smjernica da ona dalje ide u istraživanje. Во-первых, ja uznala na foto evo. Ja uznala, ja majka, mać, ja uznala evo srazo na foto, što moj sin. No, потому što natpis na groblje drugaja natpis, поэтому пришлось доказывать. И сказали только в министерстве вашем, сказали только через ДНК. То есть брать, нужно раскрывать могилу, брать у меня проба, и тут и таким образом, это мой сын или нет, доказать. Понимаете? После того она дошла на гробе у Милче и слику и препознала своего сына. Jedini način da se utvrdi majčinstvo je bilo preko DNK analize i to je ministarstvo i predložilo da se uradi i onda se urađena je DNK analiza i utvrđeno je da je ona majka. Nakon toga? Poslije toga kako že našla je, kada DNK zdjelali i už je bilo izvjesno što je to moj sin, no je to što nije sve, потому što v knjigah zapisi po etomu кладбищу не значился мой сын похороненным. Поэтому пришлось еще подать на суд, чтобы доказывать, что вот так случилось, что этой записи не было. И только после этого мне дали справку о том, что это действительно мой сын и что он захоронен вот на кладбище в Миличи. Nakon ДНК анализы утверждено, да је њен син, међутим, требало још материјальних доказа. Obzirom da na nadgrobnom spomeniku nije napisano njegovo autentično ime i prezime, nego nadimak. I godina rođenja je druga tamo napisana i onda je ona donijela određenu dokumentaciju iz Rusije i onda su uporedili to da je to zaista njen sin i kroz tu dokumentaciju, rodni list i ta lična dokumenta. Koliko jednoj majci treba hrabrosti za ono što ste vi prošli? Mnogo. Očin mnogo je prošla, no ničivo vse... Как-то восприняла, хоть это мне очень тяжело, потому что любой матери потерять сына, это очень тяжело. Не дай бог хоронить своих детей, так даже песня поется, поэтому это очень тяжело. Но здесь очень добрые, хорошие люди. Сербия моя вторая родина. У меня две сейчас родины. Одна родина Россия, вторая родина Сербия. И я нахожусь здесь тепло, нахожу, что люди меня сочувствуют, вот, понимают меня. И я привыкла здесь, немножко учу русский язык с ними, курсы. Я преподаватель русского и литературы, поэтому здесь это называется профессорица русского, у нас преподаватель. Вот. И мы вот удружение Завет, там у них курсы, и я им помогаю изучать русский язык. Одной матери очень тяжело, да, изгуби сына, и то су тяжкие тренуци за майку. Međutim, kaže da ona ima dvije otačbine, jedna je Rusija, a druga je Republika Srpska. I to njoj daje novu snagu da se izbori s tim. I ona je inače profesor ruskog jezika u penziji
i ovde drži časove ruskog jezika kad je u prilici da dođu u Bijeljinu i mi smo organizovali u tom povodu kurseve ruskog jezika. Ako zanemarimo ono ružno što vam se desilo ovde, kako se osjećate u Republici Srpskoj? No, sve normalno, хорошо, ja себя здесь чувствую как дома уже. Уже я приезжаю здесь седьмой раз. И поэтому мне уже я когда дома, я скучаю за Республику Сербскую, за то, что у меня сын, вот мы сейчас в Миличе, мы сейчас были вот с моим, так сказать, шефом, я его называю, мы были сейчас в Миличе на грубле и немножко плакала, вот поэтому не могу сейчас тоже успокоиться. Вот, но уже первая боль прошла, и потом это случилось через 16 лет, через 16,5 лет. Если бы это сразу случилось, например, мой муж, его отец, он пережил только год. У него был разрыв сердца, он умер. А я вот остался. Ovde dolazim već sedmi put i nedavno smo, juče smo bili u Višegradu i danas smo bili u Milićima na grobu sina i jako teško mi je da to sve preživim. Inače i muž njen je vojnik, a i otac od muža je, da, vojni pilot. I vrlo teško je to da se preživi i posle smrti jedan mjesec je još živio i... Jedan god još živio i... Opširni infarkt. Da. Eto, razrev srca. Infarkt, da. Hvala vam što ste tu. Спасибо вам, что вы здесь. Я очень рада, что вы интересуетесь, что вы что-то хотите знать. Сербский народ, Сербия, Республика Сербская, о моем сыне, о мне. Спасибо вам большое. Ona se zahvaljuje se što Republika Srpska i narod Republike Srpske brinu o njenom sinu i svim ostalim. I za svimi, možda ja još skažu, včera bil Dan dobrovoljca, mi bili u Višegradu i to ne toliko ka mne takoje odnošenje, odnošenje ka svim ruskim dobrovoljcom. Teplo takoje, zainteresovane i nagradami, i čestovali nas, i vse по-доброму было. Такой же народ сербский, как наш русский. Отзывчивый, веселый, прекрасный народ. Слава Богу. Juče sam bila na manifestaciji obilježavanja Dana ruskih dobrovoljaca u Višegradu i vrlo su jaki utisci i bila je dodjela medalja i druženje i taj narod topli prijem. Za nju mnogo to mnogo znači. Kada ste prvi put došli ovde u Republiku Srpsku i kakve utiske uopšte o nama nosite? S obzirom da ste bili na samom čelu Rusije, možete ne da uporedite, ali možete da sagledate celu situaciju. Kada vi prvi raz prišli i prijehali u Republiku Srpsku i kako upečatljenje vaše u Republiku Srpskoj? No, naravno, to je prežde vsevo o tom što u nas jedan duhovni mir. Одно вероисповедание. Код нас влада еден духовни мир и едно светска исповед. У нас одни святые. Нас связывает узы дружбы с сербским народом многие века. Вот те ребята, которые погибли здесь, на земле сербской, наши добровольцы, вот, они прежде всего олицетворение русского воинства, православного христианства, которые пришли очередной раз защитить сербский народ от геноцида. Sadašnja veza je dolazak ruskih dobrovoljaca u proteklom ratu ovde u Republiku Srpsku i njihova misija je bila da zaštite pravoslavni hrišćanski narod u Republici Srpskoj. Они продолжили те традиции христиан, воинов, предки которых наши предки сражались в Первую мировую войну плечом к плечу с сербами. Вот, воевали в Великую Отечественную войну. Они прежде всего те
предки советских солдат, которые освобождали Белград в 44 году. Они продолжили традицию ратования христианского народа православного на нашей земле, и то и было и в протеклом Первом Светском рату, и в Другом Светском рату. От всей души, от имени ветеранов, боевых действий России, от граждан России, я хочу пожелать сербскому народу прежде всего мирного неба. Nakon svih dešavanja on želi da ne bude više rata i da bude mir svugdje. Za jedinu Srbiju. Za jedinstvenu Srbiju. Gospođa Nina će od vas, veterana ruskih, dobiti jednu medalju. O kakvoj medalji se radi i za koje zasluge se ta medalja dobije? Организацию, которую я возглавляю, это региональная организация, которую он ветераны, представляет, ветераны, войника на Балкан. Нами была учреждена медаль именно ко дню добровольца, который мы отмечали 12 апреля, то есть вчера. Медаль была учреждена советом, она была изготовлена, учреждена. Njihova organizacija veterana je na svojoj skupštini donijela odluku o medaljama za dan ruskih dobrovoljaca ovdje u Republici Srpskoj za 12. april. I on ne samo za ruske dobrovoljice, odnosno članove porodica poginulih ruskih dobrovoljaca, nego je za sve, dakle, i iz reda srpskog i ruskog naroda koji su učestvovali u posljednjem odredbeno otadžbinskom ratu u Republici Srpskoj. Nini Mazini je dodeljena medalja na vječni pomen na njenog sina i na sve događaje koji su ovdje bili prije 25 i više godina. Koliko ste vi Rusi uopšte ponosan narod? Imate mnogo vojske, imate jako naoružanje, mnogobrojni ste, imate bogatu i veliku zemlju. Skoliko vi gordi narod, prosto u vas baljšaja armija, zemlja, sve baljšoje u vas. Gospodom Bogom dana zemlja dla Rosije. Bog na nebi, a na zemlji Rosije. Pravoslavna Rosija, hristijanska Rosija. I srpska narod. S gospodom Bogom u pomoći, on kaže kao i mi, gospod na nebu, a Rusi i Srbi, on sad i Srbe dodaje na zemlji. Da. Kromi toho, što u nas хорошая armija, samoj bojsposobnoj u miri, a samoj glavno, što je u nas u ruskih, je to duh. Дух христианства, дух воинства, дух любви к родине и дух любви к нашим братьям-сербам. Держи руку. Молодец. Он каже, да, е част бити у Републици Српској и да влада у сваком руском војнику тај дух борбености, отечества, otačbine vlada nemeriva ljubav prema ljudima, naročito prema Srbima i srpskoj zemlji. Blagodarja našemu prezidentu, glavnokomandujući Vladimiru Vladimiroviću Putinu, 5. dekabrja u nas ukazom učeređen Den dobrovoljca v Rosiji. Zahvaljujući predsjedniku Ruske federacije Vladimiru Vladimiroviću Putinu, kod njih će njihovo udruženje veterana će obilježiti 5. oktobra dan veterana milicije Rusije. Slava Rusiji, slava srpskom narodu.
Iako se ovih dana sećamo ruskih dobrovoljaca u Republici Srpskoj tokom odbrambeno-otadžbinskog rata i razgovarali smo i sa onima koji su izgubili svoje najmilije u našoj zemlji i sa onima koji su došli da odaju počast, ali evo vi ste neko ko je bio dobrovoljac, ko je prošao taj rat, vratio se u svoju otadžbinu i pretpostavljam da svake godine sa ostalim Rusima dolazite u Republiku Srpsku. Nerado da se podsjetite tih ratnih dana, ali verovatno rado i da odate počast vašim saborcima i oni koji su bili sa vama u tom periodu. Kada mi svuda prijehali u 93. godu, konečno, впечатление bilo prискорбное, потому što mi uvidjeli razrušene doma, здесь была война, здесь был совершен геноцид над сербским народом. Последние 100 лет сербский народ понес огромную жертву. Naš dolazak 1992. godine ovde je bio pod snažnim utiscima. Niko od nas nije bio ranije u Republici Srpskoj, a došli smo u razrušenu maltene zemlju i grad. Jako teško je to sve bilo da doživimo i preživimo, ali nakon svih tih dešavanja evo imamo i urađen spomenik poginulim ruskim dobrovoljcima, imamo izgrađenu državu, imamo udruženje Srpsko-Ruska zajednica Zavet koje se brine o nama i zahvaljujući predsjedniku Miloradu Dodiku, Petru Đokiću, Savi Cvetinović i Slobodanu Trifkoviću mi smo uspjeli da nastavimo tradiciju i jako smo radosni što se to dosta tako izmenilo u pozitivnom pravcu. Kažete, izmenilo se u pozitivnom pravcu. Koliko ste se vi izmenili od tada do danas? Čime ste se bavili u vašem rodnom gradu u Moskvi pre nego što ste došli ovde i šta radite sad kad ste nastavili život po starom? Pred vojnoj, čem ti zanimali se i kako je čas, dolžnost u tebi? Pred vojnoj ja работал, обыкновенно рабочим, служил u Sovjetskoj armiji. Zatim, vi znate, u nas tože boli složne vremena, raspalsa Sovjetski sajuz, bilo v gosudarstve nestabilno, поэтому vam не могли на государственном уровне помочь, так как у нас было прозападное правительство, был прозападный министр иностранных дел Козырев, который предал интересы России. 92. godine u ta smutna vremena, kako oni kažu, kad je i kod njih država bila nejaka i kad je bio u ministarstvu Kozirjev i kad su oni maltene prodali državu i narod, on je bio vojnik i jako teško mu je o tome i da uopšte i govori. Trenutno sam u Moskvi zamjenik predsjednika gradskog okruga Zvenigorod i radi kao zamjenik direktora u Moskvi, u Zvenigorodu. Imali su priliku da dođu ovde i da opravdaju zašto su se školovali i odvoje 2-3 dana svake godine oko 12. aprila da posete groblje i poklone se i senama svojih soratnika, što bi oni rekli. Nastoje da produže tradiciju i da se što čvršće vežemo za srpski narod ovde i u skorijoj budućnosti lagano počet ćemo da učimo srpski jezik. Zanimaju me da završimo sa onim lepim stvarima, šta im se najviše ovde sviđa i kako doživljavaju dolazak sada u lepim vremenima u našu zemlju. Ona sprašuje što, kako je vas pečatljenje, što vam paravlas u Republici Srpskoj. Republika Srpska mi je nravica vse. Njemu se dopadaju ljudi ovde i duhovan narod, verujući narod. I uopšte doželjava posebnu radost kad dođe na srpsku zemlju. Gostoljubivi narod. Išće hoću skazati. 12. aprilja mi vstrećali s glavoju grada Višegrada. I još će da doda 12. aprila je bio sastanak sa načelnikom grada Višegrada. Proveli pregovore i vodili su razgovore i hoćemo zdjelati grad Zvenigrad
и город Вышеград городами-побратимами. И желимо да направимо братские градове Вишеград и Звенгород. Надеюсь, что в будущем это все получится, и будем развивать наши отношения уже на государственном уровне. И надо се, да че се све десити и остварити, и да ćemo в будуће да продужимо и да сарађујемо. Хвала вам што сте ту. Спасибо. И вам хвала. Prošao je još jedan 12. april. Bilo je to jedno lepo druženje sa ljudima iz Rusije koji su ovde došli možda ne tako lepim povodom, ali kako kažu, uvek vole da dođu i uvek im je srce puno, jer vole ovaj divan narod u Republici Srpskoj. Bila je ovo još jedna emisija Slike u oku.